Кет членова пресеништа Босне и Херцеговине. Разрешавање са дужности си политички мотивирани особа у надзорним одборима и другим институцијама Босне и Херцеговине. Формирање нестраначке владе. И морате знати сви, слушајмо младе, они су нам пут света и они ће нас водити. То морамо сви слушати. Molim vas da mladima je ovo sve. Bravo, može.